ispred opštinskog odbora Srpskog pokreta Dreveri u Smederevskoj Palanci želimo da izdavamo jedno zvanično saopštenje povodom izbora našeg novog rukovodstva. Da bi generalno sami gledalci shvatili o čemu se radi, Srpski pokret Dveri je nastao pre 18 godina i nastao je kao pokret. I samim tim njegov oblik organizovanja je bio takav da je na vrhu pokreta bilo starešinstvo, ne predsednik, već jedan organ koji je vodio sam čitav pokret. Tako da je i opštinski odbor Srpskog pokreta Dveri u Smederevskoj Palanci bio na isti način tako organizovan. Međutim, vremenom da bi sam pokret koji je načelno utemeljen na nekim tradicionalnim svetosavskim vrednostima mogao da doprinese nekim širim društvenim promenama, mora da zadobije neku organizaciju koja je najviše morala da liči na političku stranku da bi uopšte mogla da bude panda nekim drugim opcijama političkim kako bi mogli da uđu u samu skupštinu i kako bi glas Dveri mogao da se čuje dalje. Tako da i do sada opštinski odbor Srpskog pokreta Dveri funkcionisao po principu da smo imali koordinatora i da je bio jedan izvršni odbor, znači organ koji je pružao njemu pomoć. Međutim, sada smo izabrali zvanično rukovodstvo sa predsednikom, potpredsednicima, blagajnikom, sekretarom i čitavim organom koji jednostavno prati ovaj celo funkcionisanje samog pokreta. Što se tiče našeg samog opštinskog odbora, mi smo po prvi put na posljednjim lokalnim izborima izašli na lokalne izbore. Dobili smo neku podršku od 4,84%, što nije bilo dovoljno za ulazak u opštinski parlament i samim tim smo nastavili neku vaninstitucionalnu borbu zarad poboljšanja, života naših građana. Tako da sada i dalje smo u nekoj fazi konstituisanja gdje se trudimo da prikupimo što više članstva, naročito ljudi koji dele naše vrednosti, jer znamo i sami kako je stanje u našoj opštini, da je jako teško i da su neophodne neke promene. Kažem, s obzirom da nismo u skupštini, da glas naš ne može da se čuje za skupštinske govornice, ono što je nama trenutno jako važno je da se utvrde, s obzirom na nastalo situanje u samoj opštini koje je jako teško, s obzirom na veliki stepen zadušenosti, ono što je nama onako jako upečatljivo je da za tu samu zaduženost niko nije odgovarao, ni lično, ni kolektivno. I žao nam je što je to na taj način tako. Znači, želimo da se utvrdi neki sistem odgovornosti u samoj opštini, a s druge strane da se utvrdi neki zvanični sistem vrednosti. Jer s obzirom da ne postoje neka mesta za zapošljavanje, odnosno radna mesta su jako, čak i kad ih ima, selektivno propustile, naročito za stranačke kadrove. I mislimo da je jako važno da se utvrdi neki sistem vrednosti po kojima bi stvarno najbolji ljudi mogli da dobijaju ne samo posao, nego da se i najbolji ljudi u školama, najbolja deca, najbolji studenti, da se oni istaknu kao neki sistem vrednosti gde će mladi, ugledajući se na njih, mogli da vide neko svoje svetlo dalje u budućnosti, jer kako trenutno stvari stoje, našu opštinu najviše prepoznaju po nekim ljudima koji nisu reprezent za neki kvalitet. Tako da, ono što bi dalje pomenuo je da neke naše dalje aktivnosti, s obzirom da prestoje predsjednički izbori, da ćemo mi ovih dana biti u fazi skupljanja potpisa za podršku predsjedničkom kandidatu Bošku Obradoviću i pozivamo sve ljude da nam se pridružu o tome kako bi smo imali što veći odziv.